Zato sam ja mislio, Đoko, da me pustiš samo da odem sa Jojom. Joja je uzeo tamić. Bože, kako može biti tako dosadan? Pa ne Milca može, ide na rekao sam fakultet, ti, trebaju bolje. žive do banane neko drugi i moglo bi. Ja neki dan prolazim pored njega, kažem ovako, kao neću da mu se javim prvi. Mislim da je neko drugi da. Čekaj, pa šta mene to briga? Ja ću otići. Šta te briga? Pa ti idi biti upisan, jebe mi se. A ja pa piše, piše. Šta treba neko da uđe pa da kaže gde vam je treći? Mora slušat njega. Jel to treba da kaže gde vam je treći? Pljuje po tebi, tebe kako šta pljuje, ima da pljuje po meni, Bog te ubio. Pa smo pilči puni vode, Ajde, sramte, bilo bez... Sad ćeš dobiti 0, a ne 8 časova rada. Sramota me da ih prodajem, 0 časova pilči su rada, mu puni pa kad se vode. završi nedelja sa 36, vidjet ćeš. Sam ja kriv. Ajde, od raspankoj flaše pa prodaj, evo ti 0. Šta ga niste pustili? Šta je? Treba da ga pustim pa da posle se popećim sa lašom. Pa ne živim, ja nisam ja ovde od juče. Pa da me boli uvo ko njega. Sutra ću se možda vratiti u svoj zavičaj. Nemam ja gde da se vratim. Ja imam samo svoj obraz.